Ćao svima i dobrodošli na novi video. Ja sam Elisa ukoliko ste prvi put na mom kanalu i danas ću vam pokazati, slobodno mogu reći, najbolji kolač koji sam ja ikad probala. Znači recept koji je zagarantovano, recept koji uvijek uspijeva, nije toliko skup, dakle ekonomičan je i jako, ne znam kako da kažem, sladak zastan. Dakle, kolač koji vas neće obrukati pred gostima, što se kaže. Ja ga ovaj put pravim za priliku za novu godinu. Napravit ću nama i prijateljima. I eto, idemo početi da vam pokažem šta vam sve treba za ovaj recept. Kad ukradeš recept da treba to da kažeš. Ja sam svoj ukrala od svoje mame, probala sam kod nje i stvarno je bio dobar, jako zastan. Znači ja sam pojela samo pola kolača koliko je dovoljno sladak bio. Ja neću ništa mijenjati u receptu, možda samo dodam na kraju neke drugačije ukrase ili nešto, vidjet ćemo. I ajde sad stvarno da krenemo. Zatim, dakle, u ovu smjesu dodamo žumanca. Zatim dodamo 2 kašike brašna i 3 kašike kakaa. Ja sam to već sve odvojila. I dodamo 1 prašak za pecivo. Vrelu sam upravo upalila na 180 i dakle smjesa ovako treba da izgleda. Ovo je zapravo kora. Ovdje sam stavila papir za pečenje i sad samo to fino rasporedimo. Ja bih vam preporučila da uzmete što dublju posudu, zato što je dakle ovo masa koja treba da se stegne i u slučaju da imate neku plitku tepsiju, onda će vam se sve prosuti iz nje, što se možda sad i meni desi, jer ni ja baš nemam toliko dubokih kao kod moje mame što je ona koristila. Prvi put pravim u ovoj providnoj, uzela sam je da se lijepo vidi kora, da mogu jednako da rasporedim, ali vidjet ćemo, nadam se da će biti okej. Yeah.
sve staviti u opis ovog videa. Dakle, za sljedeći korak, to jeste kremu, potrebno vam je 1 litar slatkog vrhnja. Ja ću staviti malo manje zato što se bojim da će mi preliti se, ali vi nemojte. Znači, treba vam jafa na kraju, 400 grama čokolade, to je ova jedna XXL, i dovoljno je 2 kore naranđe, znači šmeki u ovim naranđama, koje vam preporučujem da operete u vreloj vodi i sodi ili samo u vreloj vodi, tako da možete da koristite njihovu koru. I to je to, idemo dalje. Odmah sve u istu posudu, da ne prljam puno suđa. Znači, svakako morate u ovu jednu u kojoj ćete ovo kuhati u istu posudu, tako da ne komplikujemo. Ostalo jeste da na kraju poredamo samo keksiće i ostavimo da se hladi. Hvala vam svima što ste bili dio moje lijepe prethodne godine, pored svega što se desilo i nama loše. Zahvaljujući vama imam lijepih uspomena. Nadam se da ćemo se lijepo družiti u ovoj 2021. i želim vam zaista da nam svima bude puno bolja od prethodne. Nadam se da ćete probati ovaj kolač svakako, ja vam garantujem da je preukusan, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Čuvajte mi se i pusam.